punjač za telefon. Bitno je da gledate plus i minus po ovaj vatri. Evo, pošto ja nemam za ovaj punjač, ja sam metio direktno žice preko USB-a. Crvena i crna me minus i gledate po bateriji. Znači, ako na bateriji piše plus minus, tako ga spojite po bateriji. Gledate, tu na ovaj baterij će vam pisati, vidite, plus minus, vidite, na ovaj bateriji piše plus minus, tu gledate i tako spojite žice, znači na USB. Direktno se telefon ne sme spajati na više volti jer možda pregori. Telefon možete da napunite tako što metnete žice u telefon. Znači gledate po bateriji, crvena i crna vam je plus, pošto na ovaj USB kablu ima plus i crvena je plus, a crna je minus. I sad direktno punjenje, direktno ukopčate, znači to je uglavnom preko USB-a se radi. Ispalite žice u upaljače i metnete tu plus minus i tako možete napuniti telefon. Ako slučajno nemate punjač, smete 3 puta puniti direktno. Sad ćemo mi to da ispravimo kako to radi. Metnemo bateriju, sklonimo polako žice da vidimo je li dobro. Jeste. Stavimo žice, ukopčamo u struju na napon, vidite tu su žice. Pošto nemam za njega punjač, neće vam pregore telefon, ne brinite ako ide preko USB-a. Sad čekamo i vidimo. Ajde bre, mora da je total prazna. Ništa, ja ću sad stopirati klip dok se on ne napuni da bi upalio. Šta ćeš da pališ? Di spali, jebem ti mamu. Čekaj, tu je zaključavanje, da. Mi ćemo sačekat da se baterija napuni. Pošto ako isto može puniti, jedno što se neće vidjeti baterija da je 1, 2, 3 crte. Jedno što neće se vidjeti baterija da ide. Tako isto možete da napunite telefon, bilo koji, Android, bilo koji. Ja ću stopirat klip dok se ne upali telefon. Telefon se upalio. Evo ga, pali se. Znači direktno plus i minus spojite i gledate po ovaj bateriji. Da ne pregorite telefon, znači mora biti USB kabel. Evo, baterija je prazna. Baš ne radi. Bukvalno. Da, otišao mu tač. Otišao mu tač. Baš neće ništa da klika. Tako da je tu neispravan tač. Znači spojite plus minus na ovaj bateriji. Au jebem ti mamu. Tako možete bilo koji Android, bilo koji telefon napuniti. Evo ga. Plus minus spojite. Na ove nogice gdje je baterija, provučete žicu plus minus. Gledate po ovaj bateriji, crvena me plus, a crna je minus. Nadam se da će vam klip biti od koristi. To mora biti baš USB kabel, USB Sport. Ako nemate punjač, smete najviše od 3 do 4 puta. Inače, ako non stop punite tako, sredit će vam se baterija. Eto, to je to. Nadam se da sam nekom pomogao. To je to. Doviđenja. Vidimo se u nekom sljedećem korisnom klipu.